Kada je u pitanju vaše dete, najvažnije je da znate da je bezbedno. A kada znate gde se nalazi u svakom trenutku, imate mir. U narednih nekoliko minuta pokazat ću vam uživo najprodavanije i najtraženije GPS lokatore za decu. Kako izgledaju, čemu služe i kako da izaberete onaj koji vam zaista treba. Kako biste lakše izabrali pravi uređaj, možete koristiti filtere i opciju upoređivanja proizvoda, a na ovoj stranici imate i posebne video snimke koji vam korak po korak pokazuju kako da koristite filtere i kako da uporedite proizvode na najefikasniji način. GPS lokatori za decu omogućavaju vam praćenje kretanja mališana i dodatnu sigurnost uz mogućnost da u svakom trenutku vidite gde se dete nalazi. Praćenje se odvija uživo, direktno na vašem telefonu putem mobilne aplikacije. U praksi najčešće preporučujemo modele koji su se već pokazali kao najpouzdaniji, koji su ujedno najtraženiji i najprodavaniji. GPS lokator T800, kompaktan i praktičan za svakodnevno nošenje, uz mogućnost presluškivanja i zamenljivu bateriju za veću fleksibilnost. Dečiji GPS sat KID 10. Idealan za sigurnost dece, omogućava brzo dobijanje lokacije, dvosmernu komunikaciju i SOS dugme za hitne situacije. U praksi najčešće se koristi u situacijama kada dete nije pod direktnim nadzorom, a želite da imate uvid u njegovo kretanje. Na primjer, kada dete ide u školu ili se vraća kući, kada je u parku ili napolju sa drugarima, kada ide na trening i druge aktivnosti, ili u situacijama gde je veća gužva, poput tržnih centara ili događaja. Znači, u svim tim situacijama imate jasan uvid gde se dete nalazi, bez potrebe za stalnim pozivanjem. Zahvaljujući kompaktnim dimenzijama, uređaj se lako nosi i ne ometa dete u svakodnevnim aktivnostima. Može se postaviti u školski ranac, jaknu ili druge lične predmete. Posebno praktično rešenje su GPS ručni satovi koje dete nosi na ruci i ne može lako da ih zaboravi ili izgubi. Na taj način lokator je uvek uz dete, bez dodatnih komplikacija. GPS lokatori za decu omogućavaju praćenje u realnom vremenu i pregled istorije kretanja. U svakom trenutku vidite gde se dete nalazi i kako se kretalo tokom dana. Možete definisati bezbedne zone i dobiti obaveštenje ako dete napusti unapred određeno područje. U slučaju potrebe, SOS dugme omogućava detetu da jednim pritiskom pošalje signal za pomoć. Zahvaljujući ovim funkcijama, uvek imate pravovremenu informaciju i mogućnost brze reakcije. GPS lokator za decu koristi satelitski signal za određivanje tačne lokacije. Zatim te podatke putem mobilne mreže šalje u aplikaciju na vašem telefonu. Kada je uređaj aktivan, lokacija se redovno ažurira, tako da u svakom trenutku možete vidjeti gde se dete nalazi. Sve informacije dostupne su kroz jednostavnu mobilnu aplikaciju, brzo i pregledno. Pri izboru GPS lokatora za decu, najvažnije je da uređaj bude jednostavan za korišćenje i prilagođen svakodnevnim navikama deteta. Obratite pažnju na veličinu i način nošenja. Važno je da dete uvek ima uređaj uz sebe. Trajanje baterije je važno kako bi uređaj mogao da radi tokom celog dana bez čestog punjenja. SOS dugme omogućava detetu da brzo pošalje signal za pomoć u hitnim situacijama. Jednostavnost korišćenja je ključna. Uređaj i aplikacija treba da budu laki za upotrebu, bez komplikacija. Geofence funkcija omogućava da odmah dobijete obaveštenje ako dete napusti unapred definisanu zonu. Da bi GPS lokator bio efikasan, važno je da bude uvek uz dete i da ima stabilan signal. Najčešće se nosi u rancu, torbi, džepu ili odeći. Važno je da bude u predmetu koji dete ne zaboravlja i koji koristi svakodnevno. Za mlađu decu posebno su praktični GPS satovi jer se nose na ruci i smanjuju mogućnost da se uređaj izgubi. Kada biramo GPS lokatore za decu u SpyTech ponudi, fokus nije samo na tome da uređaj radi. Fokus je na praktičnosti, pouzdanosti i jednostavnom korišćenju u realnim situacijama. To znači da uređaj mora biti lak za nošenje, jednostavan za upotrebu i pouzdan u svakodnevnom korišćenju. I najvažnije, da roditeljima pruži sigurnost i mir u svakom trenutku. Zato u ponudi nemamo bilo šta, već samo modele koji su provereni u praksi. Bez obzira da li želite dodatnu sigurnost tokom dana ili kontrolu kretanja deteta, ključ je da izaberete GPS lokator koji odgovara vašoj situaciji. U SpyTechu ne nudimo samo uređaje,
već i konkretan savjet kako da izaberete pravo rešenje. Na osnovu vaše situacije pomožemo vam da izaberete model koji zaista ima smisla i da izbegnete pogrešan izbor. Jer u praksi razlika nije samo u uređaju, već u tome da li ste izabrali ono što vam zaista treba. Pogledajte našu ponudu i izaberite GPS lokator za decu koji vam pruža sigurnost i mir. Ako niste sigurni šta vam je potrebno, tu smo da vam pomognemo.